Lakomi mečići. Preko 9 visokih planina u 10. u jednoj gustoj šumi živjela je mečka sa 2 mečeta. Mečići rasli, porasli i jednoga dana reše da pođu u svet i traže sreću. Na rastanku ih je majka zagrlila i savjetovala da se u životu nikada ne svađaju i ne odvajaju jedan od drugoga. Obećali su mečići da će je poslušati i pošli na put. Išli, dan, dva. Za to vreme pojeli su svu hranu koju su ponijeli. Ogladneli, oborili glave i jedva hodaju. Bato, ja sam mnogo gladan, kazalo je mlađe meče kroz plač. I ja sam gladan, kazalo je starije meče. Išli oni tako, išli i najedanput nasred puta nađu poveći komad tvrdog sira. Kako su se samo obradovali što će koliko toliko da utole glad. Ali im je ta radost bila kratkotrajna. Počeli su da se svađaju oko podele sira, jer se svaki plašio da njegov deo ne bude manji. Čula tu svađu lisica, pa došla i upitala mečiće. Oko čega se to svađate, mečići? Mečići joj objasnili oko čega se svađaju. Ala ste smešni, kazala je lisica. Pa zar se oko toga svađate? Pošto ste mi oboje dragi, evo, ja ću da vam podelim sir. Baš ti hvala, teta Lijo, što si došla da nam podeliš sir, reče mlađe meče. Uze lisica sir i tresnu ga o jedan panj, te dobi 2 nejednaka parčeta. Teta Lijo, parčići nisu isti, viknu starije meče. Polako, mili moji, nemoj da se brineš zbog toga. Popravit ću ja to. I lisica od većeg komada odgrize poveće parče, tako da je onaj manji komad ispao veći. Opet nisu jednaki, viknu sada mlađe meče. Ama budite strpljivi, dragi moji mečići, znam ja svoj posao. I tako je lisica nastavila da deli sir, grickajući čas jedan, čas drugi komad. A mečići su se okretali svoje crne nosiće, čas na jednu, čas na drugu stranu, očekujući da komadi sira budu jednaki. Lisica je delila dok se nije najela i pojela sve, a onda im kazala: evo, sad su komadići sira potpuno jednaki. Neka vam je prijatno, dragi moji mečići. Ako i drugi put budete imali nešto za deobu, slobodno pozovite mene. Ja ću vam majstorski podeliti. Tako nam i treba, kazala je starije meče, kad smo lakomi.